I pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ako ste novi na kanalu, ja sam Lamela. Lajkujte, komentarčite, preplatite se na kanal. Naravno, sve je besplatno, stisnite ono malo zvonce i podijelite video. E ovako, ja sam danas sama, dobro nema uopšte kod kuće, pošto sam gladna. Pola pet je već prošlo, nisam ništa jela sem voćne salate i pila puno vode. E ovako, sad ću vam pokazati šta ću sebi to nešto naprati, neki bučkuriš, ja ću nazvat. Tako da, od onoga što mi je ostalo od prethodnom videu, ako ste gledali, ostalo mi je šampinjone, tikvice, to ću iskorist. Uzela sam dva luka, uzela sam jedan mladi luk, imam ovdje gorgonzole, gorgonzola sir, imam dvije kobasice, to, i imam ovo jedno vrhnje za kuhanje, to smijemo. Ja sam sad baš upravo gledala koliko ima ugljene hidrate i ostalo. I ostalo mi je ovdje malo sira, tako da ću sada nešto da napravim. Ovako, šta sam planirala? Planirala sam povrće da izdinstam, onako fino da zapečem. Evo ovako, ovdje sam si pripremila šerpicu, ušla ću sve to da izdinstam, a tikvicu i da, i ovaj mladi luk ćemo malo proprat, da onda tako ne stavljamo direkt. Sad kad smo oprali ovo sve, sad ćemo sjeckat, ovo ćemo sa strane, stavit ćemo ovdje. Stavit ćemo šerpicu da se zagrije, uzet ću ovo sjeckat. Ipak ću dodat butera da potrošimo, pošto ga slabo koristimo. Uzet ćemo mali komadićak. Danas je strašno vruće. Ja sam pogodila. Koju sam pogodila? O, dobro. Danas je strašno vruće, ja ne znam kako vi izdržavate ove vrućine, ali, brate, ja ne znam. I sjeckat ćemo šampinjone. Možete sitnije, možete krupnije, kako god volite. I ja sad izmišljam ovo jelo, tako da da potršimo povrće, da nam se ne pokvari. Tako, to smo sada isjeckali. Sada ću tikvicu. Tikvicu možete gulut, možete ne gulut, kako god želite, sitnije, krupnije, kako god volite. Imao basa but. Yes. Uh, ovo je bilo za dlaku. A iako se ne može dobro probati što sam napravila. Onak jedem danas sama. Malo mi je čudno bez njega da ne jedemo zajedno. Ovo je prvi klip gdje nećemo jesti skupa. E, ja ću sad ovo odmah dodat. Da ne gubimo vrijeme. Ne bježat. Sve, sve. Op. E, izrezat ćemo i ovo što nam je ostalo. Ništa se ne baca, sve se iskorištava. Idemo opet staviti ovo unutra. Tako. Ovo moramo izvaditi. Nisam dobro izrezala. Nije ovo. Pošto sam zaboravila naravno luk da ogulim, sada ću to napraviti. Zaboravila sam. Trebala sam prvo luk dinta, pa onda dodat sve, ali nema veze, možemo i naknadno dodamo, nikakav problem, ništa mu neće biti. Dodali poslije ili kasnije, isto nam se piše. Evo ovaj si počeo kvariti. Od ovoga nema ništa. Dobit će samo gora kuks od ovog pokvarenog, tako da to nećemo staviti. Da to miješamo. Sad ćemo ovdje sitno. Ne morate sitno. Evo ja ću ovako. Naštrajte. I ovo ide u šest. E, tako. Sad smo luk dodali. Sve na laganoj vatri pržite.
E sad ćemo čekati da nam se ovo fino izdinsta. I kad nam se izdinsta, onda ćemo dalje raditi. Sad ćemo malo da posolimo ovo. Od oka ja uvijek solim. To. Sad ćemo malo to mješati. Ovako kad vam bude, već je gotovo. Ovo ćemo da prebacimo u drugu posudu. Tako, jer ćemo ovu šerpu da iskoristimo. Evo ovako, mi ćemo sada isjeckamo ovu kobasicu. Možda i nisam trebala, ali taj dosadno mi pa ću se malo igrat. Tako da, što je vruće, znači ja sam se skuhala kraj ovog šporeta. Najbolje ga ne uključivati, boga. Jest salate ledene, to osježava sigurno. O bože, kako je vruće. Ovo ćemo isto ispržiti u onoj šerpi. Sipat ćemo malo ulja. I odmah ćemo staviti, pošto je sve vruće. Sve mi danas nešto leti. Tako. I sad ćemo ovo pržiti. A u ovu drugu šerpicu ćemo praviti sos. Sad ću vam pokazati. Kobasica će veoma brzo da bude gotova. Evo ovako, stavit ćemo gorgonzolu sos. O, gorgonzolu, mene gorgonzolu sos. I čak još manje smanjiti gdje mi je kobasica, jer već ona počela da se prži. Još ćemo smanjiti ovo. Spora sam. Valjda valja ovo. E sad smo bacili ovu gumu zolu. Sad ćemo sipati malo brhnje za kuhanje. Sad ćemo čekati da se to fino otopi. Inače ne volim jest ovako gumu zolu, stvar mi je čudan ukus, ali ovako ga već mogu jest kad se rastopi. I kad se pomiješa još neki sol. Ovako sada izgleda. Oj, smotana, nisam ja za snimanje, ljudi, ja sam zaboravila stisniti ono crveno dugme i znači dodala sam gorgonzolu sos, vidjeli ste, dodala sam ovoga sira, dodala sam malo ovoga vrhnje za kuhanje zane i dodala sam jednu šajbu ovog sira. Sad ću vam pokazati kako to izgleda, samo malo još da se sir otopi. E, ovako. Ispeću sebi još dva jaja, pošto sam strašno gladna. E, čekat ćemo da se ovo zagrije, dok se to zagrijava, mi ćemo da pokupimo smeće. Evo ga, ljudi, mi se bacamo na serviranje jela. Prvo ću staviti malo ovoga sa strane. Ostavit ću i dobro malo da proba, malo ovog ulja. Tako, to, prilog ćemo s ove strane, e sad, kobasići ćemo ovako, mada, moja greška je što nisam stavila čitave kobasice, ali dobro, e ovo najviše volim kad je ovako, sve meni mora ispadati ista njira. E ovako kad ima ovo malo zagoreno od luka, jel tako, to mi je najljepše. To. Stavit ćemo tu. I sad ćemo staviti ovaj sos što sam pravila preko ovih kobasica. Ovako. Možete je i sa strane, kako god vama paše. Top. Jaja ćemo gas. I za dekoraciju ćemo još staviti šerija ovako. Znači da ima nešto i crveno. Malo ćemo paradajza. I ga ćemo ovdje. Sa strane.
Naravno, jaja. E, gdje mi ono maš patlu? Evo ga, tako da ćemo paradajz prebaciti ovdje, a šeri ćemo ostaviti na tanjiru. Tako. Šeri ostavljamo, a zato idu... Pogledaj kak sam lijepo jaja ispekla, nema. Pogledajte. To, to mi više ništa ne treba. Provjerim, ja sam se pogasla, nula, sve je nula, to je to. E, sad idemo da jedemo, ja sam strašno gladna, kruh. Idemo. Oj, nek sam i ja sjela. E, sad ćemo mi to probat. Predobro. Ovako još, znači ovo prvi put ovako pravim. Znači kobasica, gorgonzola sos, gouda, ekstra. U ovo povrće sam dodala, mimo soli, dodala sam još bijeli luk u prahu. Ne, jučer sam krenula trenirat i danas sam dobila upal mišića. Znači, ne znam kako sam danas radila. Jaje sam perfektno ispekla. I sad pogledajte ovo kad zabodim viljušku. Evo, puca sam. Kad zabodim kruh. A, ajde! Top. Znači, i dobra će mi zavit kako sam jaje ispekla. Stvarno je ukusno. Dobro, naravno, ostala sam samo sos za probaj, malo povrća. Danas uopšte neću trenirati. Jedina mana što nisam ostala čitavu kobasicu. Vid bubo, vidi, gdje si došla tu? Vid ovo, ovo morate vid. Pogledajte, i ona došla da meni jede. Vid, vid. Oj, bubo, miči mi se, satanira, tebi nema ništa, gle, iš more bre, vid, vid, a gdje ćeš, ajde, idi, idi gdje god oćeš, sam ne moš na moj tanije, iš, nema za tebe ništa. Bubo, nemoj se sa mnom raspravljat, bolam. Vidi, ono bi malo. Nema. Kako vi ljudi izdržavate ove vrućine, ovo je strašno. Molim Boga kad će kiša. Malo da zagladi. Nisam donijela, ali izgleda da mi ne treba. Znači ljudi, napravite ovo, probajte, nećete se pogledati. Ozbiljno vam govorim sada, bez zezanja. Znači pokušajte ovo. Jednostavno je, brzo kobasu, možete piletno, možete bilo koje drugo meso. To je to ljudi, ako vam se video sviđa, lajkujte, komentaršite, prevlatite se. Naravno, sve je besplatno. Podijelite video u znak podrške. I što sam još htjela reći, a mi se vidimo u nekom novom videu.